Dosta se govori o stresnim životnim situacijama koji ostavljaju negativne posledice po zdravlje čoveka. Zato danas nastavljamo priču o tome kako sebi da pomognemo u stresnim situacijama i zato poslušajte Vesnu Kostić iz BG Yoga centra. Neke situacije su duboko stresne same po sebi, neke su životno ugrožavajuće, u nekima se osjećamo egzistencijalno ugroženi i prosto tu možemo da pronađemo realan i, da kažem, objektivan razlog za stres. Međutim, ako bismo posmatrali svoje reakcije, vrlo često i čak možda 50% vremena po statistici jedno prosječno ljudsko biće brine 47% svog vremena u budnom stanju. Znači, možemo da zaključimo da 50% vremena prolazimo kroz stresne situacije čisto psiholoških razloga. Možemo da pokušamo u toku dana da napravimo jednu retrospektivu svih situacija koje su nam obeležile taj dan i kada smo osetili stres i pokušamo prosto da se setimo u kojim situacijama nije bilo potrebe da smo uznemireni, a bili smo. S druge strane, pokušamo da se setimo svih situacija u kojima smo realno prolazili kroz stanje, recimo, anksioznosti, uznemirenja. Situacija se završila, a mi smo taj osjećaj nosili i dalje, o njemu pričali, o njemu razmišljali, što je nekako sa stanovišta kontrole stresa potpuno nepotrebno. Znači, kada se stvari dese, ostavimo ih u prošlosti, razmislimo, izvučemo iskustva i pustimo.